Демократска странка е пре 10 дана одржала своју програмску редовну 16-ту скупштину. Оно што е најважније, јас сам веќе рекол, усвоен е нови статут и усвоен е план Србије за излазак из кризи, односно план Демократска странка за излазак Србије из кризи. Овој план кој е на 100 нешто страна има знаете назив знање за успех и управо се ми из Демократска странка залажеме за тоа да користиме своје знање и да преполодиме Србију у наредном периоду. Нажалост, ова влада тренутно нема стратегију дугорочног развоја Србије. Јер морамо признамо да ние реално ако една година уложимо у туризам на Старој планини, па следеќе година производњу кабова, па уложимо у Сартин, па уложимо у производњу текстила, па уложимо у продоградњу, па сад имамо идеја да правимо канал од Дунава до Егејског мора, мислим да су тоа све ствари које неће Србију извући из кризи. Демократска странка, поред пуноправно членство Србије у Европској унији, што је наш приоритет и зашто се ми залажемо већ, рекао бих, 20 година, и драго ми је да су неке друге странке које се томе најоштрије противиле данас на ставима демократске странке, само је штета што су то и оне за то залагале, макар пре 10 или 15 година, макар кад је о томе говорио професор Мићунович, така је говорио, убијени премијер Дињић, Србија би већ била член Европске уније. Али, ево, ono što su i oni shvatili da je to pravi put Srbije. Dakle, u punopravno članstvo Srbije u Evropskoj uniji naši prioriteti su obrazovanje, naši prioriteti su izgradnje infrastrukture, poljoprivreda, energetika, reindustrializacija Srbije i informacione tehnologije. I to se poklapa sa, u potpunosti, mogu da kažem, sa stavom opštinske organizacije Demokratske stranke, koja za prioritete u razvoju ovog dela Srbije. Moram da priznam da smo se složili i sa našim koalicijom partnerima ovde u opštini, ali i sa predstavnicima ostalih susednih opština na nivou okruga, da su to prioriteti uopšte za dalji ubrzani razvoj jugoistočnog dela Srbije. To su pre svega izgradnja strateške infrastrukture, kada to kažem, mislim na završetak radova na koridoru 10, o tome dugo pričamo, nažalost, ova vlada, ovaj režim, se bavi mnogo više nekim drugim stvarima nego završetkom ovih krupnih poslova. Dakle, da se završi koridor 10, preti nam opasnost da teretni saobraćaj umjesto našim putevima pređe na koridor 4 koji ide preko Bugarske i Rumunije dalje ka Evropi, ako nastavimo da gasimo se izgradnjom ovog koridora. Zatim gasovod, sve najvažnije kompanije koje su eventualno zainteresovane za dalje ulaganje u ovoj deo Srbije su u Pirot, su jako zainteresovani da imaju siguran izvor energije, a najsigurniji izvor energije je upravo krak gasovoda koji je bio od Sofije do Niša, o tome već potpisan državni sporazum i insistiramo na tome da taj gasovod da se gradi što pre, bit će dobro za industriju, bit će dobro za stanovništvo, bit će dobro za toplane u našem gradu. Također očekujemo da se uradi modernizacija železničke pruge od Niša do Dimitrovgrada, mislim da je to jedno od retkih pruga u Srbiji gde nema struje na pruzi. Pored toga, naši prioriteti su obrazovanje, želimo da otvorimo jedno odeljenje nekog od niških fakulteta, dakle ne nekog od privatnih, nego nekog od fakulteta sa niškog univerziteta i već smo pokrenuli inicijativu da to uradimo i verovatno ćemo ovaj do sledeći god uspjeti da to uradimo. Želimo veće ulaganje u poljoprivredu, pre svega mislimo na stočarsku i voćarsku proizvodnju, to je ono što karakteriše naš kraj. Već sam pomenuo reindustrializaciju, da obnovimo privredu u Pirotu i da pospešimo, odnosno da tražimo od Vlade Republike Srbije pomoć u izgradnji regionalnih puteva, puteva koji ne spadaju u koridore, ali koji pokrivaju teritoriju više, povezuju teritoriju više opštine u našem okrugu, mislim na put od Pirota preko Visoka do Dimitrovgrada, put od Dimitrovgrada preko Zvoničke banje do Babušnice, put od Babušnice do Bele Palanke, sređivanje
puta od Babušnice do Pirota i sređivanje starog puta od Bele Palanke do Pirota. Dakle, to su prioriteti demokratske stranke, mi ćemo na tome insistirati i u potpunosti koordiniraju sa planom, onim planom demokratske stranke, to su prioriteti demokratske stranke, a ne ovo Srbije.